Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Ovaj video uopšte nisam planirala da snimam, ali evo me, držim knjigu Antonija Williama i ovde sam zabeležila neke stranice koje mislim da će vam onako jako puno pomoći da shvatite, samo da nađem još nešto, da shvatite velike greške koje smo naučili i koje smo prihvatili kao nova uverenja od prvog dana kada smo počeli da radimo na sebi i kada smo saznali za zakon privlačenja. I prva greška sa kojom smo se susreli jeste iz filma Tajna, gde se govori vi ste krivi za sve što vam se dešava. I to je greška koju sam i ja izgovorila u onom trenutku kada sam snimala prve klipove i naglasila sam, a tu sam naglasila i to mi je strašno drago zato što ovo potvrđuje moju konstataciju i tad, da ne govorimo bolestima i da ne govorimo stradanjima, jer na mnoge stvari ne možete da utičete i ne znate šta je uzrok svega toga. Tako da ćemo sada malo pričati o tim greškama koje su predstavljene kroz film Tajna i koje nam ne dozvoljavaju da nastavimo napred rasterećeni, već samim saznanjem postajemo još opterećeni i još više počinjemo da krivimo sebe. To je nešto, kada pričam o krivici, nešto što stalno spominjem kada krenem da radim sa ljudima privatno. Ne znam iz kog razloga, verovatno zato što mi je većina rekla da sam ih rasteretila i da sam im skinula teret sa leđa sa ovim saznanjima sa kojima se potpuno slažem i koja sam našla takođe i u knjizi Antonija Williama. Tako da ako nekoga interesuje, ovo nije samo knjiga o zdravlju, tako da ćete, ali shvatit ćete iz kog razloga. Ja ću sad samo da pokušam da vidim samo da vidim da li ću naći. Ima tu mnogo interesantnih stvari. Samo da vidim da li ću naći ono što sam pročitala i u jednom uključenju uživo, ali svakako ćemo nešto već naći. Nema veze. Našla sam ovde na drugoj strani. Znači, ovo se nalazi, ovaj tekst koji ću vam pročitati nalazi se u jednom odeljku gde govori o velikim greškama hroničnih bolesti. Znači, Anthony William je osoba koja ima dar da govori i da može da čuje kako je on sad opisao duha saosećajnosti ili anđela ili kako god. On govori i o anđelima u ovoj knjizi, da znate. Znači, govori o tome i koji od njega ili nje ili čega već dobija te recepte za lečenje koji su pomogli, ja mislim, već milionima ljudi koji su saznali za njegove knjige i za njegova predavanja i za njegove recepte. Tako da ću ja sad pročitati nešto što je jako bitno, posebno za ljude koji se leče i za ljude koji su počeli sebe da krive odmah čim su pogledali film Tajna i čim su saznali za zakon privlačenja, pa evo jednog buđenja besplatnog za sve. Ovako. Kaže, ajde da ja pročitam ovako ceo pasus. Kaže, istina je da su medicinske teorije, trendovi i zablude koji čine velike greške, zaista prave greške. Neke od njih sputavaju nas generacijama unazad i nastavit će da sputavaju i buduće generacije ako ih ne uklonimo. Mnoge od njih nastale su kao iskrene težnje da se pomogne ljudima ili da se zadive kolege oštroumnošću, a onda su uhvatile maha kao šala koja je prevršila meru ili pomahnitali voz. Sada su se svi ukrcali u ove pomodne vozove koje jure toliko brzo da sama njihova brzina deluje kao potvrda da su na pravom putu. Niko ne shvata da su kondukteri i mašinovođe odavno izgubili kontrolu nad vozovima i da oni sada neobuzdano tutnjaju. Nadam se da shvatate o čemu se govori. E sad, kaže, neke od ovih grešaka, kao na primjer, uverenje da ste sami stvorili svoju bolest.
Slušajte ponovo, neke od ovih grešaka, kao na primjer uverenje da ste sami stvorili svoju bolest, dovoljno su nove da se još uvek mogu zaustaviti povlačenjem kočnice za slučaj opasnosti jer su tek počele da hvataju zalet. Znači, sama priča, kada čujete da vam neko govori da ste vi privukli vašu nesreću, jeste samo maskiranje i nešto što ne dozvoljava da se reši problem u korenu, nego samo prividno. I ubeđuju se, znači, ajde sad što se tiče bolesti, da su simptomi ljudi u njihovim glavama, da je sve što im se dešava u njihovim glavama i da zapravo sve fizičke promene koje se osjećaju na našem telu jesu promene zbog nekih naših emocija i neprihvatanja onoga što nam se dešava. Znači, evo, pročitat ću ponovo. Neki od ovih grešaka, kao na primjer uverenje da ste sami stvorili svoju bolest, dovoljno su nove da se još uvek mogu zaustaviti povlačenjem kočnice za slučaj opasnosti jer su tek počele da hvataju zalet. Neke druge, kao što je teorija o autoimunim bolestima, dostigle su tako opasnu brzinu da je jedini način da se spasite da skočite sa otvora za slučaj opasnosti u auto za bekstvo pre nego što voz iskoči iz šina. Kada otkrijete istinu o velikim greškama, steći ćete sigurnosne mehanizme koji su vam potrebni da zaštitite sebe i svoje voljene i povratit ćete slobodu za koju niste ni znali da ste je izgubili. Znači, niste ni znali da ste je izgubili. I onda sad, ja vam neću čitati ovo sve dalje, ali reći ću da je jedna velika greška ovdje navedena. Sve je to u tvojoj glavi, ogromna greška koja ne dozvoljava da se reši problem. Sami ste stvorili svoju bolest, isto tako ogromna greška. Znači, ogromna greška. E sad, postoji još nešto što hoću da vam pročitam, a jeste dokaz nauke o svemu što postoji. Znači, mi stalno tražimo te neke naučne dokaze o nečemu što postoji, tražimo da nas neka treća osoba koja je istraživala nešto, čak i ako ne znamo da li je to istraženo do kraja, da nas ubedi da nešto jeste istina. Pa ću vam pročitati sad ovdje jedan deo. Kaže, zato što nauka tako kaže, više nije dovoljan odgovor kada su u pitanju bolesti. Da li je to ispravna nauka? Znači, to je ono što bi trebali da se svi pitamo. Ko je finansira? Da li je uzorak bio dovoljno raznolik, dovoljno veliki? Da li su etički sprovedene kontrole? Da li je dovoljno faktora razmatrano? Da li su sredstva za merenje bila dovoljno napredna? Da li analiza odštampana na rezultatima govori drugačiju priču od samih brojeva? Da li je postojalo odstupanje? Da li je neko uticajan stavio ruku na vagu? Budimo iskreni, čak i današnja nauka u onim oblastima gdje smatramo zacementiranom ume da pukne. Ako ste čuli za povlačenje delova, za zamenu kuka ili mrežica za herniju, znate o čemu govorim. Preskočit ću sad ovdje jedan deo. Sad ćemo da vidimo. Onda ovako, slušajte sad ovo. Nauka je ljudski izum i nedovršen posao. Naročito kada taj posao obuhvata dešifrovanje ljudskog tela. Znači, nauka je ljudski izum i nedovršen posao, naročito kada taj posao obuhvata dešifrovanje ljudskog tela. Ono što je ovdje isto tako navedeno u ovoj knjizi, evo iz ove knjige sam vam se pročitala, jeste i sama naša vera u nešto što je neko drugi istražio i isprobao, ne nastaje ni na čemu drugome nego po principu čistog trača. Znači, ja mogu da dokazujem i da potvrđujem mnoge stvari i da osmišljam mnoge stvari, ali to je samo moj izum. I što više ljudi ubedim da veruje u taj moj izum i da širi postojanje tog mog izuma i da širi priču o tome, da širi priču o nekoj efikasnosti nečega, što više to radim, to postaje naša istina i to postaje uverenje. E sad, pošto je i nauka nedovoljno napredna koliko smo mi napredni, sada jedino što može da se plasira jeste da smo mi krivi za ono što nam se dešava u životu. Znači, da mi privlačimo bolesti, da mi svojim mislima privlačimo, svojim rečima privlačimo,
što mi je izuzetno drago da je ovde potvrdio da to nije istina. Znači, to nije istina. A to je ono što nam se predstavlja kao jedna od novih istina u filmu Tajna. I iz tog razloga sam i rekla, ja verujem u zakon privlačenja, znači to morate da shvatite. Verujem u Boga, verujem u anđele, verujem u zakon privlačenja, verujem da je sve povezano, verujem da postoji mnogo uticaja, ali postoji mnogo drugih uticaja sa strane. Isto tako verujem da postoji jako puno zlih ljudi koji će uraditi sve da unište planetu, koji će uraditi sve da vam unište život. Isto tako verujem i u to, jer to postoji. Ono što ignorišete ne znači da ne postoji. O tome ćemo već pričati u nekom narednom videu, ali ovo što mi je bilo bitno da vam kažem jeste samo da bi skinuli krivicu sa svojih leđa za nešto što vam se dešava. Jer automatski kada krenemo da slušamo sam film Tajna, to je najveća greška koju čujemo u tom filmu, da smo mi krivi za ono što nam se dešava i da mi privlačimo naše bolesti, da mi utičemo na to. Jer ovde Anthony William je rekao, vaše telo vas nikada ne bi izdalo. Vaše telo radi na tome da sve nedostatke na koje ne obraćate pažnju, znači možda sam ja sad skrenula sa teksta, ali nebitno, bitna je suština, da sve nedostatke na koje ne obraćate pažnju uspe da popuni i da uspe da se odbrani. I same vaše bolesti i promene na vašem telu jesu dokaz da se telo brani, jer da se ne brani i da vas ne voli i da to vaše telo nije dobro za vas, vi bi odavno bili gotovi. Odavno bi bili gotovi. Znači, ne postoji ona fora ne voli vas vaše telo i ne postoji ona fora mi svojim mislima uništavamo naše telo, mi naše telo uništavamo našim postupcima, ali nažalost, jako često i sada u 90% situacija mi ne biramo šta će naše telo da doživi. Mi ne biramo šta će naše telo da doživi. Jer smo natrpani antibioticima, natrpani koje kakvim lekovima, otrovima, u vazduhu, zagađenjima raznim, svim i svačim što nije dobro za nas, hemikalijama, veštačkim svetlima i tako dalje. I to sve utiče na organizam i sve utiče na opadanje imuniteta i dovodi do bolesti, što opet govori, ajde sad pričamo o bolesti, ali mislim da je tu najveća greška napravljena, jer neko ko je bolestan, njemu ne treba krivica još veća da je kriv za nešto što je spoljni uticaj. Znači, ja sam kriva što su bakterije ušle u moje telo. Ili ja sam kriva što možda od rođenja nosim virus u svom organizmu. Kao što može da se potvrdi ovde. Znači, ja sam kriva što ja od rođenja nosim virus u svom organizmu. Mislim, to su takve gluposti koje nama ne dozvoljavaju da kopamo u dublji problem i da kopamo, da nađemo uzrok i da rešimo to zbog čega se ljudi razboljevaju sve više i više. Znači, glavna greška koju smo saznali u filmu Tajna, ogromna greška koju smo saznali u filmu Tajna jeste da smo mi krivi za sve što se nama dešava i da smo mi krivi za naše bolesti, da smo mi krivi za tragedije i da smo mi krivi za tako nešto. Rekla sam vam već iz tog razloga, ljudi, proučite sami svojim zdravim razumom, razmislite debelo da li ćete poverovati u nešto pre nego što prostudirate sami svoj život i razmislite ovako, čekaj, da li je moguće da sam ja uzrokovala da se meni desi to, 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 to i to? Da li je moguće da sam ja uzrokovala da se meni desi ovo, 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 ovo i ovo? Prosto ja nisam imala takve misli, nisam razmišljala u tom pravcu, nisam razmišljala u tom smeru i ne znam kako mi se to desilo. Koja je poenta, iz kog razloga mi se to desilo? Naravno da sve ima svrhu, ali mi ne želimo da postanemo nesrećna nacija gde svi pokušavaju da nađu svoju svrhu u svojim bolestima. A očigledno ćemo to postati ako nastavimo još dugo da verujemo u priču da smo mi krivi za sve i da tu stane naša potraga za rešenjima. Jer kada nam neko kaže da smo mi krivi za sve, mi nemamo onda više potrebu
da tražimo rešenja ni za naše zdravstveno stanje, ni za naše finansijsko stanje, ni za naše emotivno stanje, ni za šta. Ni za šta, ni za globalne probleme, znači nemamo potrebu da tražimo rešenja ni za šta. Tako da nadam se da vam je pomogao ovaj video i nadam se da će doći do što više vas da bi shvatili samo. Meni nije bila potrebna knjiga da bi to shvatila. Meni je eto i u tom prvom videu gde sam pričala o zakonu privlačnosti, privlačenja prvi korak, napomenula sam da se ono što sam rekla ne odnosi na bolesne, ne odnosi na tragedije, ne odnosi na spoljne uticaje, već isključivo na vaše lične izbore. Znači, vi ste krivi za ono što vam se dešava na dnevnom nivou, u vezi toga što radite drugim ljudima, što zahtevate od drugih ljudi, koliko se borite za svoje snove, šta radite za svoje snove, koliko tragate za rešenjima, za to ste vi krivi. Ako ne tražite ništa i onda kukate, vi ste krivi. Ja sam isto tako mogla pričam kako sam bolesna, kukam i da ne tražim rešenja. Znači, ja bi bila kriva, naravno bi bila kriva ako ne bi tražila nikako rešenje. Zato što bi dozvolila da nešto napreduje u meni što ne bi bilo potrebe za tim. Ali, to, jer to jeste u našim rukama, znači u mojim rukama jeste da nađem rešenje, kriva sam za to ako odlučim da ga ne tražim. A sama krivica za sve živo što se dešava nam vezuje ruke da nađemo rešenje. Znači, mi nemamo potrebe da ga tražimo ako znamo, ok, sva krivica leži u meni, ja svojim mislima sam privukao sve, to je to, kriva sam za sve i nema rešenja. To je to. Jer onda ispada da smo mi nesposobni da rešimo nešto. Jer ako smo krivi za to, krivi za bolesti, krivi za stradanja, onda ispada da smo sposobni samo za sve najružnije stvari u našem životu. Tako da, nadam se da vam je ovaj video pomogao i da vam je malo otvorio oči. Vi pišite ispod možda šta vama nije bilo jasno što se tiče samog filma Tajna možda ili zakona privlačenja. Opet kažem, ja verujem u sve to, ali poenta je što nije predstavljeno na takav način koji će ljudima omogućiti da stvarno nađu rešenje za svoj problem. Napravljeno je na takav način da ljudi automatski misle, ok, kriv sam za sve, ok, aj sad prihvati novu priču zato što si kriv za sve, i tako je najlakše da neko prihvati priču nekog trećeg kada se okrivi sve ono što on zapravo jeste. Tako da, ne znam šta vam kažem više. Uživajte u vašem danu, večeri ili u čemu već. Nadam se da ste me dobro vidjeli i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!